za ovu noć. Jeste spremni? Jesam. Dobro. Ana P. kaže, Anđela, da li misliš da si isprazna? Da li misliš da si harizmatična? Pa, ne bih to komentarisala. Nek to komentarišu ljudi kako mene vide. Sad ja govorim za sebe, ja sam ovakva, onako, glupo. Baš mi je to nekako glupo da sebi kažem, jesam li ovako ili onako, iskreno. Pa dobro, šta misliš ti o sebi? Bolje da ti ne govori. Dobro, opšte je poznato da sam ja jedan veliki narcis, tako da naravno da mislim. Zbog čega to iritira ljude generalno? Kada si ti u pitanju? I kad nemaju šta da ti zamere, kažu da si folirante, da si puna sebe, da si nabjađena, umišljena. Baš sam se potresla, stvarno. Svaki put to kad pročitam, iznova se nasmijem. Ali stvarno da, nemaju šta da mi zamere, onda kažu, jao, kakva je puna sebe. Jao, da, još jedna stvar koju mi stalno pišu, nosi ogledalce sa sobom. Pa dobro, eto, to je to što ja kažem. Ja sam narcis, pa sam narcis, bože moj. Ali to ne znači da ja za sebe mislim, ja sam najbolja, ja sam najljepša. Ne, ljudi, ja se nekad i šalim. Kad god govorim tako, mislim da sam najbolja. Iskreno, u većini situacija se šalim. Misliš kada kažu da si arogantna, da ti još veću dozu arogancije uopšte nije tako, ali to samo znaju ljudi koji sa mnom dosta vremena provode da zapravo nisam takva. Tako da eto, ja imam tu moment kad upalim inat i kao, jel vas nervira? E sad ću još jače. Reklama za Always kaže, kako li je samo Kariću, kapirate li nedostajalicu? Nedostajalicu, šta god to bilo. Kako li je samo Kariću... A to Always tako se zove ili? Da, da, da. Aha, rekao da nije nešto... Kapirate li nedostajalicu? Gdje ti je Rolex? Jesi li sat dao mami? Ne znaš šta sam ja preživjela. Ne brini, čuvam ti pare, ha, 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 ha. Ovo su verovatno neke rečenice koje je Jovana izgovarala ili u njihovim mislima bi trebalo da izgovori. Mislim, ovo ne brini, čuvam ti pare, to znam da je Jovana tebi rekla u zadruzi. Dobro, a to gdje ti je sat, da, to kad mi je deda preminuo, pa sam... Aha, Jovana, ne znaš šta sam ja preživjela, to ti je verovatno govorila kada ste izašli. Dobro. I šta sad? Pa nisam ja shvatio pitanje. Idemo dalje. Nina 86. Anđelo, evo pitanje mi je zanimljivo. Anđelo, kad ideš u Šepak da proslaviš izgradnju kineskog zida? Nikad, a možda ni tad. Zbog čega? Zbog čega ne bi posjetio znamenitosti i iskusio čari Gornjeg Šepaka? Pa volim Latinsku Ameriku više, preferiram. Dobro, zbog čega nećeš da odeš na otvaranje ograde oko kuće Dalile Dragojević i Dejana Dragojevića? Pa, mislim da nema potrebe da idem. Ja sam čuo da će to biti jedna ozbiljna svečanost i manifestacija. Ne znam, ja nisam. Ništa bi zapalo. Pa ne, nisam čuo. Dobro, ukoliko budeš zvanično dobio dopis od Dalile i poziv, da li ćeš otići? Pa ne. Nemam vremena. Istina. Dobro, ludi depresivac kaže, kako se to trudi, Kariću, da ostaneš veran? Zar se to ne podrazumeva kad nekog iskreno voliš? Ako rekao se sam trudio? Nisam rekao se sam trudio? Pa ne, možda sam ja rekao, ne znam. Pa dobro, slažem se. Esmeraldin pogled kaže, pita je Anđu zašto nije napravila Twitter iako je obećala. Nema petlje, boji se naših reči i dokaza. Istina, istina, obećala sam, ali sam zaboravila. Stvarno, generalno sam, od kad sam izašla, to je počela mi se dešava, mnogo sam zaboravila. Zaboravim u toku dana neke osnovne stvari koje treba da uradim. I to sam stvarno zaboravila, ali sad si me podsjetio. Evo sad stvarno obećavam. Ja iskreno mislim da nemaš petlje. Ma sigurno, da, ja sam poznata po tome. Tako da, otvorit ću Twitter koliko je sutra i pa ništa. Pita Karića kako se provio i koliko mu je bilo zabavno tih prvih dana. Ništa, noću se njega sve za neke savjeti da pitam. Prvo za maserku, sad za Twitter, ništa. Tad i Šopićka došla na Twitter, pa i Karić, i onda, pa i Đedović, i svega je tu bilo. Otvorit ću Twitter, stvarno, baš ću da otvorim i bit ću u tome... Biće zanimljivo. Zašto da ne? E, jedva čekam. Sara kaže, Kariću, da li si uklonio tetovažu koju si posvetio Jovani? A ako nisi, da li ćeš to uraditi kad tad? Pa nisam, iskreno. Mislim, to je sve negde deo... Znači, biti ono, znaš kao onaj mim na Instagramu, ono, x i kao ne važi da piše. Ne, to je sve deo mog života, tako da ništa neću ispravljati. A gde ćeš maserku istetovirati? Možeš, na primjer, njenu šaku ovdje ovako, buti neka njena šaka ili tako nešto. Mislim, ja sad dajem ideje. A dobro, ja se zivam njenom dečku što sad mora ovo da sluša, ali... Evo, izvinjavam mu se i ja. Dobro. Dobar si, dečko. Tatjana kaže, jao, Anđelo, što ti treba odmor od zadruge, pa nisi 10 mjeseci brao maline? Pa, eto, nek se prijavi, nek uđe u zadrugu, nek uđe na 10 mjeseci, pa će vidjeti da li treba odmor. Sreća prati hrabre, kaže, Anđelo, da li se sećaš rečenice iz Zadruge 1? Anđelo, sine, vidi jelka, mi se sećamo. Pa ja se ne sećam. Ne sećaš se? Ne.
Dobro, ne znam koliko će iskren proceniti Twitteraši. Opajdara prava kaže, Anđel izgleda kao milion dolara. Još odaje utisak stvarno dobrog momka. Konačno mi je jasno zašto Grešić kako kumače Danila. Hvala na lepim rečima. Esmeraldin pogled, kaže, pitaj Rumenog, jel mu Miki našao kakvu mladu i nevinu seljančicu iz Kupinova koja će se savršeno uklopiti u njegovu porodicu? Pa znaš da jeste. Jeste? Da. Stvarno? Stvarno. Čekaj, upoznao te sa nekom devojkom i poslu slike? Jeste, da. Jako je onako devojka koja je na mestu. Upoznali ste se? Prava za kuću, onako vredna, radna. Top. Iz Kupinova, da. I? Jel se desilo nešto? Pa nije, polako. Trebam da vidim... Mislim da upoznamo. Znači, ići ćeš u Kupinovo da kupiš mladu, ukoliko bude svadba ona tradicionalna po običajima. Da, da. Lepo. A veselje kod bazena? Pa veselje u bazenu, ispraznit ćemo. U bazenu, dobro. Neobično, obično. Anđela, prestani da glumataš više, da te obavestim da je zadruga završa. Vaši. Ali počinje šesta sezona. Tako je. Neka gledaju šestu sezonu. Da li nam to nešto najavljuješ možda? Ne bre, šalim se, nego kažem samo promociju. Dobro, gledat će svakako, ali da li ćemo gledati i zbog tebe? Ne. Vidjet će, valjda neka vrijeme pokaže. I Ana P. kaže, Stefane, hajde ono sa Marijanom, popili, pevali, grlili se, ona traži lažne maravice za WC, a na pitanje gledalaca kaže da je tražila da briše patike. Sutra plakala, da Lili rekla da se zaljubila, a ono drugo nežno grljanje u sobi, šaputanje, šta to bi? Šta bi? Pa bolje da ne priču. Šta to znači? Pa, mislim da bi napravio ozbiljne probleme, ali ne želim, tako da bolje da ne pričam. Sebi ili drugim? Pa sebi. Čekaj, da li to znači da si nešto imao sa Marijanom ili... Šalim se, nego ne mogu više šta da kažem. Rekao sam sve šta sam imao za to. Tako. Mislim, snimak je pokazao šta se tu desilo, šta nije. Mislim, onda šta imam da pričam i da... Razne sumnje, međutim i dalje to negde kopka i intrigira deo javnosti. Da, neverovatno. Mora da se tu nešto tako desilo. Da, da, znaš, nije mi jasno uopšte gde kopaju više. Imaju snimke, imaju sve, ali oni uvek žele da nađu nešto, žele da me upropaste i žao mi što im ne ide. Da li je Marijana tip osobe sa kojom bi ti bio? Pa nije. Ona je dobra devojka, stvarno ovako, kao drug i to sve, ali nažalost nije tip osobe sa kojom bih ja bio. Što? Šta je to fali ili nedostaje? Pa fali malo stava, malo karaktera, malo dostojanstva i tako. Dobro, polako, mlade, pa naučit će. Pa dobro, naravno, zato ti kažem. Znamo kakav je Stefan Karić u ljubavnim odnosima, znamo da zna da bude vrlo, vrlo zeznut igrač kada su u pitanju ti lični konflikti, sukobi, svađe i rasprave. Jednu veliku imao je sa Nenadom Aleksićem Ša tokom trajanja zadruge 5. Hajde da se prisetimo kako je to izgledalo.